I pozdrav svima, dobrodošli na moj kanal. Danas ćemo da igramo Sky Wars. Da počnemo odmah, igramo inače s Armycraftu. Ovo je skroz dobra mapa. Izvinite što će sada malo da sjecka, pošto je vrti ima neki 30 FPS-a. Kompjuter mu baš nije nešto, ali sa nečim se mora početi. Barem imamo. Ali nije toliko ono što ima veze sad. Imamo Ender Pearl. Ima još jedan čest, to znam. Imamo bolji mač. Ujebim ti. Dva lika. Jedan pad. Dobro, ja sam vidio, znate ono kad podete Gapple pa ono, ko vas nešto, eto. Ja zato nisam htio napast. Rekao sam neki drugačiji čest. Pa nema ni njega više, 100% šucatar. Možda ono. A idi kreten. Sam to ovdje nešto našao. Jebem. A ništa, idemo dalje. Dobar čest, ne moriš da nije dobar. Mada neću. Mišli da hoće lik da timuje sa mnom. Ako dođe ja ću ga jednostavno, što moram ispočiti, ja ću ga oboriti. S 3 strele. Ajmo u centar nekako probati. Zadnju, najzadnju. Danas. A da mora biti nešto dobro u čestima, kako ja ovo pričam, bilo pitaj. Mal FPS. Mal fucking FPS. Ajde, dođi. Nemoj doći. Dobro, čovjek obučen. Isto ako ja. Šta sam ja sad rekao? A bitch. Ja nemam bol. Ćemo se fiše grad. Joj, imam diamond kapu.
Ima sve živo, još fali sam da ima Diamond Boots. I upravo me gađa. Tak, jebote tiš. Vidiš me. Ne. Daj, fuck. Či ljudi, to je bilo to što se tiče ove epizode. Vidimo se u sljedećem.